Po motivima jednočinke Idiot Muze Pavlove nastala je predstava Ko je ovde idiot? Beogradski glumci Milan Kalinić i Srđan Ivanović adaptirali su taj tekst i postavili ga na scenu. Jednočinka sama po sebi je jako kratka. Da se igra samo ona u originalnom tekstu Muze Pavlove, to je igrali nekde oko 30-35 minuta. E onda smo mi dodali, da bi ostali u tom duhu apsurda, prilagodili smo, dodali smo majstore apsurda, Joneska, Harmsa i mi smo ubacili naše improvizacije i dobili smo predstavu od sati nešto. Ali u principu tekst originala nismo menjali, samo smo ga nadogradili. Ova komedija apsurda već 16 godina izaziva bure smeha širom Srbije i dijaspore. Zašto se uopšte javila potreba da uradimo ovakvu predstavu, ovakav komad? Bio neki članak u novinama da je čovjek u nekom Zaječaru proglašen mrtvim, a on je živ. I on je čovjek došao, legitimisao se, dao ličnu kartu, oni su rekli sve to mi vidimo, ali mora dva svjedoka. I onda kažemo, Milan i ja rekao, pa ovo je divna prilika da i mi napravimo jednu ovakvu predstavu i da vidimo sad administracija, zdravstvo i sve, ko tu čeka, ko je neuropsihijatar, a ko su pacijenti i da su tu uloge zamenjene. Sigurno se svako od nas ovo pitao u raznim situacijama u svakodnevnom životu. Ko je ovde idiot? A u ovom komadu zavrzlame nastaju kada mladoženja posle momačke večeri poseti psihijatra kako bi dobio potvrdu da može da se oženi, jer početkom 20. veka u Rusiji su morale prevenčanja da se uzmu brojne potvrde da ste sposobni za brak, između ostalog i od psihijatra. U ulogu aktera glumci stavljaju i publiku, tako da će pojedini ovu predstavu pamtiti po nenamernim malim učešćem u istoj i velikim pitanjem u sopstvenoj glavi, ko je ovde idiot.